Od svih droga trenutno dostupnih u svetu, sigurno da je zona komfora nešto najgore, najpodmuklije, najadiktivnije, jer pazi, osim što se lako navučiš, sve više i više ti se traži da ti bude mekše, da ti bude lakše, da se što manje cimaš i onda svi tvoji projekti, ideje, snovi polako krenu da padaju u vodu, a ti kao i svi drugi koji su u toj zoni komfora, samo smišljaš dobro izgovore. Nisam mogao da stignem, bila gužva, nisam radio na tom projektu, nisam imao vremena, nisam savladao tu i tu veštinu, bilo mi teško. Te izgovore čuješ samo ti. Onaj kome to izgovoriš uđe mu na jedno, izađe na drugo uvo, a tvoji snovi ostaju neostvareni, projekti nedovršeni, onda si nezadovoljan čovjek. Ono što ti ja savjetujem, čak i ako imaš podešeno sve u životu, beskonačno para i sve ostalo, radi neke teške stvari, izbacuj se iz zone komfora, tuširaj se hladnom vodom, radi teške treninge, šetaj umjesto da ideš kolima, prespavaj u prirodi, jer ćeš tako navići svoj mozak da radi teške stvari, da se iscima da bi do nečeg većeg došlo, jer sve